who's back, bitches! Dobar dan, dobrodošli u prvi vlog koji je nastao iz AskFM-a, a koji se zove AskBN. Čime ćemo se baviti u ovom vlogu pre svega? Na prvo mesto to će biti prenos mog kanala sa AskFM-a na YouTube, na neko da kažem mnogo validnije mesto. AskFM je postao u poslednjih nekoliko nedelja prilično zatrpan. Zahvaljujući tome, originalni server koji se nalazi u Litvani, ako se ne varam, je u nemogućnosti da primi sve konekcije, tako da u ovom trenutku svi oni najpopularniji... Hvala. Najpopularniji profili pucaju i ljudi mahom ne mogu da im pristupe. Od lokalnih popularnih profila znam da Ilona iz Niša, svi je znate, također recimo ne može da pristupi svom profilu od sinoć, odnosno ima identične probleme koji su se meni javili. Međutim, to nije jedini razlog. Tražeći rešenje svog problema, kako pristupiti AskFM-u, gledajući da li je u pitanju možda promjena sistema, novi laptop, šta se dešava tu i kako da setujem svoj sistem da bih pristupio AskFM-u, došao sam do nekih poražavajućih podataka. Seriously, Google it, people. Ispostavilo se da je AskFM optužen za jednog od najvećih enablera cyberbullyinga. Kako sam lično nisam pripadnik bilo kakve grupe koja podržava cyberbullying, odlučio sam da jednostavno moju podršku AskFM više neće imati od ovog trenutka nadalje. Ne zato što jesu enableri, da se razumemo, ne zbog toga. Iz jednostavnog razloga što odbijaju da prihvate tu činjenicu, zašto? Zato što u Litvani apparently ne postoji nikakav zakon koji se bavi cyberbullyingom, koji je, verovali ili ne, sve veći i veći problem današnjice. U to ime ću i pozivati u narednih nekoliko nedelja goste koji će mi se pridružiti na ovom kanalu, sa kojima ćemo malo više pričati o tome, dakle, kako se odbraniti od svih tih silnih anonimnih napadača i kako izbeći da postanete laka meta. Pravila su vrlo jednostavna. Od sada nadalje, sva pitanja koje imamo postavljat ćemo u komentarima ispod ovog videa. Dakle, odabrat ću pitanja koje su interesantne i na koje verujem da mogu da dam zanimljiv odgovor iz komentara koje ćete pisati. Dakle, u komentarima možete pisati komentar na sam video, logically. Možete da pišete pitanja, šta vas interesuje, šta želite da znate. Ukoliko ne mogu sam da odgovorim, naravno ću da ću pozvati nekoga u pomoć. I najbitnije od svega, zabava. Dakle, hajde da probamo malo da se nasmejemo, zabavimo, bar jednom nedeljno. Osnovna ideja je da ovaj vlog bude kačen jednom nedeljno online. I da jednostavno tad probam da odgovorim na što više vaših pitanja u nekih desetak, možda čak i dvadesetak minuta, vidjet ćemo kako se već bude zakačila cela priča. Ali najbitnije od svega je zapravo da, eto, ne ostanem dužan ljudima koji su me na neki način postavili tamo gde jesam, a to je kao što svi već znamo. Ne. Bitch, please. Seriously, ako u ovom trenutku još uvek moraš da postavljaš to pitanje, pod kojim jebenim kamenom ti živiš? Istina je zapravo jako jednostavna. Ja sam zapravo crtani lik. Naš crtani likovi se nikada ne presvlače. U tome i jeste poenta. Ja sam zapravo... pogrešna muzika. Ne, ne bih se složio s tobom. Mirišem divine.
Ne. Ne. Google. The fuck, dude? Da, evo, totalno me je sramota, znači ja prosto ne znam kako me nije blam da izađem i da budem lep pred svim ovim ljudima i da još zamisli, imam nešto inteligentno da kažem. Idem da se stidim u ćošku, evo, odmah, samo za tebe. To je to što se tiče AskFM-a, dakle stvarno se više neću vraćati na njega, makar i ako budu popravili problem. Ja sam probao da se obratim administraciji, međutim oni su jednostavno odlučili da mi ne odgovore, što mi je zapravo dalo priliku da, eto, odem negde dalje i da probam da istražim jedan server koji nikad neće poći. Dobrodošli još jednom na moj YouTube kanal. Ne možete me dodati na Facebooku više, iz vrlo jednostavnog razloga. Dakle, dostigao sam limit, dostigao sam maksimum. Možete se subscribe-ovati na mene na Facebooku, sudeći da je jako retko neki moj post off public record, tako da samo napred što se mene tiče. Hvala naravno svima na podršci i volio bih da Facebook otvori granice malo šire, jer zašto da ne, zašto ne bi svi mogli da se nazivamo prijateljima. Najbitnije od svega, što bih volio stvarno da napomenem, svoja dva, da ih tako nazovem, u jednom trenutku su one bile fanovi, a onda su postale nešto više od fanova, postale su saradnici. U svakom slučaju, eto, one su otvorile jednu divnu stranicu koju su posvetile meni i onome zašto se ja borim. Vidim ja da tu vrlo često idu i neki drugi postovi koji se tiču neke borbe za bolje sutra, što je vrlo divno i vrlo za svaku pohvalu. Paula i Lela, odnosno Paula Gubina i Daniela Lela. Ha! Zapamtio sam ovaj put. U svakom slučaju, eto, hteo bih da vas pozovem da lajkujete njihovu stranicu koja se zove Svi mi koji volimo Borivoja Novomovskog. Mislim, nije što sam ja, ali eto, da je lajkujete. U svakom slučaju, eto, na toj stranici ćete stvarno moći da se update-ujete svim onim stvarima koje možete da vidite na mom profilu, a pritom ćete moći da vidite još neke interesantne stvari, neke njihove, da kažem, interesne zone, interesne sfere, koje će vam pomoći da sagledate sa kakvim ja to ljudima volim da radim. U svakom slučaju, link za grupu ćete naći odmah ispod ovog videa, tako da i za ovo važi jednostavan princip, like, share, subscribe, potato. Šta tačno nije jasno u tajni projekat? Anyway, nije još 100% sigurno, radi se na tome, nadamo se da će da uskoro počne sam sistem odabira ljudi za nastupe. Držimo fige, vrlo smo nervozni zato što prvi put predstavljamo neku temu u kojoj izlazimo iz neke sopstvene safe zone, iz koje izvodimo i publiku iz neke safe zone, nadamo se da ćemo proći. Ostaje da se vidi, jel tako, izbor je na kraju ipak na ljudima koji stoje u organizaciji kompletnog japanizma, tako da ne bih uopšte hteo da se u slučaju da ne prođemo, naravno ćemo ispoštovati njihovu odluku, ne bih hteo da prosto da dođe do nekog nerazumnog i bespotrebnog hejta, sudeći da mi sa Sakurabanom imamo već dugogodišnju saradnju i da smo vrlo, vrlo, vrlo zadovoljni. To bi bilo otprilike to. Dakle, eto, nadamo se svemu, nervozniji smo iz dana u dan, nadamo se svemu najboljem u tom nekom slučaju, tako da vidjet ćemo. Hvala na konstruktivnim kritikama i volio bih da jednom, eto, ovako imam priliku i da kažem nešto i sam na tu temu. Dakle, ni u jednom trenutku se moja trupa nije reklamirala kao najbolja trupa na svetu. Ni u jednom trenutku se nismo reklamirali kao najbolji plesači na svetu. Ali opet, eto, postoji razlog zašto ljudi i dalje dolaze da gledaju naše nastupe i da učestvuju u našim projektima i da rade zajedno sa nama. Tako da, samo je poenta dobro se zabavljati.
A jok šta treba da uključim kameru pa da budem nesrećan? Što ćete neko plakanje na što nemam pojma, razumem? Ja sam jednostavno srećan čovjek i to je to. Seriously, da li neko još uvek postavlja ovo pitanje? Ne, naravno da ne mrzim. Apsolutno ne mrzim. Nemam razloga da mrzim jednog dobrog čoveka. Gresi naših roditelji, naših predaka, ali apsolutno nemaju nikakve veze sa tim kako mi treba da se ophodimo jedni prema drugima. Nikad. Apsolutno nikad. Ako ti tvoj otac kaže da je tvoja devojka loša za tebe, da li to znači da ti istog trenutka moraš da raskineš sa tom devojkom? Ako je tvoj otac recimo odlučio to kako ti ne smeš da se viđaš sa nekim, da li ćeš stvarno prestati? Vrlo je lako. Dakle, hajde da probamo da se odupremo onome čemu smo nasilno učeni i da probamo da zajedno radimo za nešto bolje danas-sutra. Ja ne želim da moje dete mrzi ikoga. Posebno ne zbog nacionalnosti, posebno ne zbog boje kože, posebno ne zbog vere i religije. As easy as that. I ne zaboravite, like, share, potato! What's with the fucking potato all the time? Sve to isto, potato, tomato.